Molim. Reci odakle da počne, molim te. Rado, kreni odakle god želiš. Ovako. I niko nije krenuo od sredine, krenite. Neću, baš ću da krenem od ovog gospodina. Da... Hvala, Rado. Ja mislim da ste me svi upoznali kako sam. Ja nikog ne mrzim i možda nekoga ne volim. I ono što sam rekla svima, svi ste vidjeli da sam ja iskrena, da nisam folirant. I sve vas gotivim ovdje, ali ću makar za nešto za nekoga da kažem. Ali iskreno sve. Nadam se da će produkcija da vidi da li sam iskrena ili nisam. Miću, nema šta da kažem, to je moj brat. Znači, brat, kad kažem brat, to znači šta znači. Čovjek koga znam dugo, dugo godina i s kim se družim u privatnom životu i stalno smo zajedno. Čovjek koji mi je uvijek izašao u susret kad mi je najteže bilo i pomogao. Nikad u životu ništa za uzvrat nije tražio, ni samo mi je rekao, ajde, dobro, ok, kad god šta treba. I šta da ja kažem drugo nego moj brat. Anđela, šta reći za nekoga bez koga ne možeš da doručkuješ, učaš i večeraš? To i da spavam ujutru, 5 buđenje. Zove se užina. Zove se ovaj užina. A stačka ovom dejem. Pa dobro, nema veze. Kako bi... Nikola. Kako se zove Anđela? Duška. Pa ne znam šta da kažem za Dušana. Sve najbolje, ja ne znam... Ništa. Sve najbolje mu želiš odnoženje. Sreće tebi na godinu. Hvala, brate. Nisu imali nikakav konflikt, nikakvih... Sve je okej, što se tiče mene. Nemam šta da kažem, ništa ružno, samo najbolje. Andrijana, isto također, znači... Kim Kardashian. Dobra djevojka, dobar drug, prijatelj. A ne da ribu. To ti pitaj, to mene, brate... Ringu! Ringu sam rekao. Cimerka moja... Kako se zove ono cimer? Sanja. Sanja, cimerka, malo me... Smo imali neki jedan... Jednu me iglom ubola. Neko večer kad sam imala frku jednu sa njenim udvaračem ili šta već, ne znam kako da ga nazovem. Drugom prijateljem kad mi je rekla što se mi dirala, ja sam rekla i za njega i za tebe. To je to, ali sutra ujutro je bilo. Dobro jutro, kako ste? Eni bi Miroslav. Miroslav. Đorđević. Đorđević. Ništa, drug moj, kad mi je god teško, on uvijek je tu da mi doda cigaru ili tako to što god traži mi. Urošu ne da. Žvalerčino! Miki, veliki Miki, isto moj brat, isto šta drugo da kažem. Čovjek koji me dočekao, i u privatnom životu se družimo, koji me dočekao na vratima, da li sam gladna, žedna i šta mi god treba, tu je. Sa tuđom hranom. Ne znam. Ne, njegova hrana kupljena tuđim parom. To što ima između njega i nekoga, nekih varnica, ja ne želim da upadam tu. Kako ti? Rudar, hoćeš li u... Hoćeš pod zemlju? Evo, sad možda se sada i da učaje. Rudar, Saša, sedi da završi žena pa ono. Nema veze, puze, naša žena. Nije ovdje Miki u pitanju. Hrana je vaša, ali je kupljena. Nema repušta. Šta si ja svojim parom? Izvini, Rado. Isto je siva. Neka, ajde se ispriča. Ajde, ne završi. Nemoj toliko. Samo ti molite da ti... Ja želim da završi što prije. Pa ne moš, pa ne mogu, baš ću sad da odužim malo više. Baš pošto ti hoćeš tako. To je to za Miki. Saška Karan. Saška Kulen gazi voda! Ne, prvo je, Saška, mislila sam da ću da imam problem kad uđem ovdje sa njom, ali... Baš smo se sprijateljile i nadam se da me gleda kao svoju čerku i mislim u jednom. Baš kao čerku? Ne, baš kao čerku, ne, ali mislim nekog... Sem što se krade i tako to, Kulen i šalim vas. To je Black Rose za mene, bila na početku, od jutro se Kulen i završeno. Prijatelj moj veliki, to je to. Boro, šio, Boro, namazani, prefigani, lažovčina koji me laže svaki dan, u danu po 5 puta.
Ja te slavim. Da, to si ti, Bog. Kaže, jeste, brate. A ti ne znaš da te ja pratim. Šta radiš? Bora, naš Bora. Bora nije dobar. Ne, ali ga mnogo volim, on je dobar. Ne, Bora je moj drug, dobar, ali mnogo laže i mnogo vara. Znači, mislim da je... Bora si su... A koga sam prevario, majke? Ma, brate, ha! Mene je dosta, mislim, i slago i sve živo, ali nema veze. Pogrešilo dete. Dobro, šalim se. Ti si, a on si mi drug. Ja te gotivim. Pa ja tebe isto. Kapiraš? Pa znam kapiraš. Ja ti kažem iskreno. Pa jeste, pa normalno. Znači, ne volim kad se laže, ali ti si taj koji dođe ovako i kaže, jeste. Stavite mi lepo kad to slažem. O, dobro, baš. Prijetno je, prijetno. Uživamo to. Ja bolim sve. Luna, pa šta reći za Luna? Jedna duša, jedna emotivna. Ne čuj me, brate, ajde čuti viš. Čuti, Bora, ali ćeš da ideš u štalu odmah. Upustim Radu na tebe. Ništa, šta da kažem, ti si moja duša jedna. To što ima neko drugi da kaže nešto, ja ne ulazim u to. Šta drugo da kažem, drugarica moja i to je to. A ko to? Ja. Kako se zove ovo? Molim te, šefe, daj mi ja da komentarišem ove ljude. Teo, brate, ali ja to, ja sam, ne mogu, ja sam sa njima, ja sam svima dobro. Ja ne mogu da pijem nekoga. Ne zbog tebe, nego zbog svakoga. E. Dajte pismo, poslije da komentarišem. Da, ja još, da. Volimo da jedemo. Ne treba pismo, možda se... Teodora! Ja lažem, ja ne znam koga sam ja lažem. Teodora Cimerka, šta da kažem? Ne može, ne. Alo, neko mi uzam mjesto i baranu dade. Neko da se... A Saš, kad se smije isto kokoš? Kad sne se jaje. Kakva se majstorica euro ubio? Kakva majstorica? Čuješ? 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 Uroše, Uroše. Saš, kad se kokoš, kad sne se jaje. Ko su mu griz? Vratite mu griz. Vratite mu griz. Ajmo dalje, ajmo dalje. Teodora. Bora u štalu, odmah. Ajde, Teodora. Ajde. Ima tamo žedne su krave, ajde. Ajde, Rado. Nisi dao 5 dana vode. Teodora. Šta da reći za Teodoru, zaljubljena duša. Ja neću da se miješam, tu nisi imao nikakve problema sa njom i to je to. Gospođa Žiža. I ona je zaljubljena. Ja sam njeno rame za plakanje i ja ne... Ne čujem tišina. Tišina kad je rekla Žiža. Ne priča o tebi, drugi. Hoćeš da čutiš ti, debilu? Reci pura drugi. I meni je vala rekla tebi. A? Hoćeš da čutiš, debilu? Znaš ti ko je debil? Gospođa Žiža. Ja vas mnogo volim, poštujem, nisam imala problem s vama, sem što ste uvijek plakali na mom ramenu, ja sam tu kod za vas. Kod osada. Kod Rolexa. Yes. Izvinjavam. I nosi Didi Rolex. Za šta se izvinjam? Samo nemojte da vam vidim suze, vi znate sve ostalo. Izvini. Ništa. Go, ovdje moram da sjednem, čekaj. Bolit će mi noge. Šalim se, Viktorija. Keva. Koja me napada svaki dan. Ako ga volim ovdje mnogo najbolji... A što te napadam? Gdje ti si? Imaš ovdje WC. Što radiš, što te napadam? Pa dobro, šalim se ja malo. Šalim se, šta reći? Ne, dobro, udri bre. Bitno je da on iskren. Žena koju sam ja, s kojom sam najviše vremena provodim ovdje u ovoj kući, koja me mnogo kritikuje, koja me i gotivi me i ja nju isto tako, nema šta da kažem, malo me nekad iznervira samo to i ja onda izletim iz kuhinje zbog hrane, zbog svega, ali dobro. Svarno opraštam ja sve. Kako se zove ovaj... Maca. Ne, Maca. A, gospođa Milica. Gospođa Milica. Hello. Ćao. To je to. Da kažem. Maca. Jao, Maca. Njao. O Macu? Mačka. Mislila sam da je jedno zlo, ali nije. Bacili dobra je duša. Malo me nekad iznervira. Ne sjećam se kome. Kad krene u akciju, špajzi i tako to, ali dobro.
I ništa. To je to. Maca, legenda. Evo za ovog šefa sada da kažem nešto. Šefe. Možda, možda za vas, možda. Može li da ja prevrćem ove stolove, da završim ili ćeš, šta ćeš? Evo, slušam generale. Šalim se. Generale. Evo ovako, kad sam dolazila ovdje, nisi mi se uopšte svidio nikako. Posle sam te zagotivila, bio si mi nešto drag na jednom i onda posle si me zakinuo za 1000, pa si me posle opet kupio, ajde, izvini, nisam dobro, ajde, sve oprošteno. Treći put opet si me zakinuo. E, vidiš ti, Uroš, šta si uradio, brate? Sad kao spavaš, a? Zakinuo si me, bio... Zakinuo te ovaj govnar ovdje. Nije on uopšte, što mi on zakinuo? Lančano, nema veze. Nije on ništa. Te pare i služe da me mrzite, ajde. Ne. To su moje pare. Ne, ideš za mnom, ti si kralj, ti si legenda, ovo ono kad treba nešto, svi ste tu, ovo ono kad ne treba, onda okrenete se kote šljivi. Kad imaš pare u rukama, boli te dupe za onog ako nema. Pa da, to je to, ništa, šalim se, brate. Okej, ja opraštam sve, valjda si vidio. Mina. Samo mene, volim me testiti. Mina. Šta je bilo? Pa ne može. Vidim. Mina. A Mina, šta će Mina? Mina zna. Iz privatnog života, tamo smo se... Pjevali smo, zezali smo se. Mislila sam da je malo ufurana. Da je ufurana. Stani, gost, kribi, žurki. Ufurana klika, ali dobro je drugo. Dobro. Marko, drug moj, nema šta da kažem, sem da si prefigan i namazan svim bojama i ti si... Pa dobro, brate, pa ne pa. Jesam ja ružno nešto rekla? A sam ti dao 500 dinara. Jesi, brate. Jel jesam? Jesi. Pa šta hoćete? Ali si namazan, brate, ja kažem. A što je to? Dobro, neću da te komentarišu, brate. 15 dana. Da, to se postavlja. Čuti, pa da već 15 dana. Da nisi ti taj koji je... Tu smo došli. Pa radilo se. E sad nećeš i dobiti 500 dinara, samo da zar. Sam da kaže pare koje čovjek ukrao naš novac iz Sanske, gospodin Miljković. E, tu je greška. Ne, neko je ukrao, ali on nije mu ukrao. To možda se kladimo u 5000 evra, jaj ti, sad odmah. Da ja nisam ukrao. Ništa, namazan si. A dalje vi možete da razmišljate odakle mi pare. Pare imam. Alo, pušti sad pare, hajde. I tako. Pa sam ti dao 500 dinara. Pa nećeš ni dobit nazad. Lazi, dobi za 300. Tako se zove ona mala. Tanja, šta da kažem, Tanja, legenda. Voli popit, voli zagalamit. Da vidimo ko će joj zabranit, to je to. Kao i ja, Tanja. Nemoj da se uvrijediš nešto. Sam mam pozna. Šta? Sara pa zavrde. Sara? Čistunica ono. Voli da čisti, voli da pere tanjire, ali moraš posle nje da ispriš dva puta još šalim. Zašto? Zezam se, šalim se. Šalim se bre, šta ti je? Mali se u ovom dalje. Šalim se, šalim se. Kaže, ne papiraš da. Neću da, neću ništa da kažem dok Poro ne izađe u što. Izađe napad. Poro, pošto još ide u što. Ali kako izađe napad? Pa zato što si majmun. Pusti ga razo, priča ti svoje. Pa majmun jedan, eto sada. Aj, tišina, aj. Pa ne nervira se, ja to samo kažem da je majmun. Sad njemu ako prija da mu kaže majmun, kaže Boro, on ne kaže samo više prija. Bora je iskreni folirajući. Kako se zove lažo? Bora najviše voli kad mu kažeš da je lažo. Majmur, ja sam majmur. Da, bravo, brate, samo držite bananu. Zorana moja. Zorana. Tvoje. Zorana. Žilavac. Sestra moja, jest, da. Od majke. To je to. Žarko. Pa ne ja šta da kažem, brate, ja. Malo me nervirao na početku, kad je bila njegova drugarica tu, kad je pravio smicalice. I zbog Miće me malo nervirao što se tako ponašao, zato što Miće nešto meni drugo. I to je to, ali posle je sve došlo na svoje. Vidio je da sam i ja okej, da nije trebao prema meni da se ponaša i on tako kako se ponašao malo. I to je to.
Sad smo okej, okay, drugari, tako Žarko ili nije? Tako je. Milan, Milane, šta da kaže? Drugari smo dugo, kad izađemo, oženit ću te i to ti je to, ajmo dalje. Ili ćemo da ga spavimo na lomači, razmisli. Pa šta, debila da preskoči, da bolje da ga preskoči. Divna. Tišina. Onda divna. Žiža, vrati roli. Namazana, divna, dobro. Malo tu ima sažaljenja s moje strane. Radi nekih stvari, ali ovaj, ljubav čini čuda i to ti je to. Bravo. Jeste. Strah malo i to i to. Malo ljubav, malo strah, malo... Janjuš, šta da kažem, Janjuš, brat. Šta ćemo se znači? Janjuš, brat moj, kad mi je najteže isto tu je, u kući, mi smo se prije znali. Miroslav, hoćeš da ti napravim druge naočare? Prozivali me, pa sam morao... Trebao sam meni da kažeš ko to proziva. Janjuš, moj brat. Nemam šta drugo da kažem, brat. Ti si treći tu. Uroš. Folirant. Nisi folirant, ja te mnogo volim i gotivim. Nemoj da misliš da sam ja ulizica neka bila. Zašto ti znaš zašto sam ja tebe i najviše zagotivila? Zbog našeg druga koji mi je rekao da se držim isto tebe, da si ti njegov brat i to je to. I nemam ništa lužno da kaže, sve što radiš, radiš pametno i radiš s mozgom. Bez mozga ne radiš ništa. I nosi dvije majice zbog uroka i čarate radiš. Ništa, ljubi bratu, štroka vrat. To je to, rudar. Rudar, drugar koji uvijek uzmere tu što mi god treba. Pomogne, poslušan, ima dušu, ima srce i nema što da kaže. Hvala. Sloba voli. Sloba mora da mi pjeva i to je to, ništa više. Anđela je tu uvijek kad mi je teško da me zagrli, da me utješi. Teodora, izvini, to je druga... Pa mislim, tebe nema kad to on radi. Ne, da... nije ja na tebe rado ne bih krenuo. To, brate. Moram da kad je rado nego žati. Pa rekao, ili neki štek, jer to radi kada na nešto. I to je to. Zadnju osobu ne bi uopšte komentarisala, ja sam svoje rekla i to je to. Ne znam ni kako se zove. E, hvala puno.